Hajde, Boki, čekaj. Dobar dan, stream. Mislim da možeš. Nisam ga gasio do sad. Aj ugasi, reću ti ja da ovdje puku stream pa se vraću samo. Gledam ja stream, ali ne. Nije puku, nije puku. Ugasio. Ugasio se. Nije puku. O, ako mi će neko subscribe, ima da iskoči, ima da se zvoni preko cijelog ekrana se stavio. Misliš? Pa evo, stavio sam. Da ima ko se to zezna. Ko se prevario? Evo tri gledalci, to smo ti i ja i još neko uši. Još jedan, ja, ajmo ko je taj chat, ne napiše ko je. Ne, ne time outom odmah, evo. Možda Blečki ušao, on volio. On gleda, on sam i gleda, bre. Da, znam, znam. Pa bi smo bili ko misli u selu, on gleda tvoje highlightove. Znaš, on pusti tvoje highlight i sušao onu pesmu, ono. Gang, gang, gang. Sedmo. Augusta, pa to je sad za koji dan. Za 7 dana. Of course. Hoćemo ovdje prvo malo. Ej, jel ti keva ono, jel ti onaj upitnik keva popunio, meni čalo isu popunio. Pa ono, pošlju ti to keva, kaži da li hoćeš da ideš, da imaš nastup od kuće ili ovako. A dobili su svi.
Ne znam, znači seka dobila onaj upitnik. Pa za školu, da li hoće online ili... Pa nije ni ona dobila. Jebi ga, trgovačka škola propala. Ne. Mi ne idemo u školu. Ja evo vidim, ja lendam ovde. Kako, a čekaj za... Toliko ono... Na meni, ale, zatrčim ga tebi, ga imaš, imaš sad, imaš. Brate, za glavi. Imam AR, imam AR, čuti, jel gdje, izađi napolje da ti trsta napolje. Čekaj. Šejkate. No, dead, dead. Kako dead? Evo viš ko je to kid, dead. A čemu live, ajde li imam ja. Ali ubio sam ga, ne vez. Čisto je ja njemu do propasti game. Sad ja neću gasiti stream dok ne uđe ovaj debeli gala, brati. Da mi da pare. A ne možda mi donira, ja sam se ništa stavio. Gdje se kometa svijetli, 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 kad priđem kući prefeđe svijetli. U svijetli. Ja sljedećem ako tad. Ebanice. Evo svijetli. A evo ga sad svijetli do kraja. Šta lik? Ne da li još? Neću da li vam, brate, ja ne vidim, ne mogu. Ne mogu! A šta je bilo, lik? Njego. Alo, šta je ovo, brate, kako ja uzem metkoj, on uzme pušku, pa to ne može. Ti ću samo da gubim. Ajde, Livoj, boki naš da imam. Sad ću... Ajma, čar, gde sam? Mokan! Samo da ga trstam i livam. Evo sam, trstam sam ga, shit on. Znači sam ga ubio. Dva gima za vreme, a što me ne puste da uzem pušku pa malo se iskiptamo pa... Pa da umru odmah, nego ovako. A reći ako te nekom od desa, idem ja s tobom, ne? Ne vidim, ne čujem, brat, i samo vidim batica uzem pušku pre mene, ja uzem metko, pa nije umano, ja uzem metko, on uzem pušku, pa ne mogu, nikad nije bilo. Ajde, pa ko stvari. Ajde,
Ajde to. Ja sad idem na stalo, neco. Ne, okreni sad odmah vidio neko kontesta. Dobra, sad nema niko iz malička. Odu ja onda na glavnu, nema niko u pokladu. Da se opet rodim, život bi mi dao. Da li da prvom tad za ovaj game, mislim da li? Ako želiš, onda ću ja charge. Ajde, ja ću. Evo ga, evo vidi, pa znači... Šta ti kažem? Da, evo ti ako hoćeš, ajde, meni još bolje. Ali bit će krvo kad budem bacio straight fight, ovaj charge kad ne bude teo da puhne, znači kad do... Evo, zeleni tas. Ja neco ovdje osam, ako hoće, nekudu. Nemoj da si gostio mentalo, pa neće mi... Ne mogu, znam da će to desiti, sigurno. Tako da gostim u straight fight, te pucam M-kom, bre. Evo, neće mi... Ja, nemoj da me išli u pozdini čuo televizor, copyright stiže. Da čuješ? Pa čujem, jedan mi je već stigao copyright. Čekaj, samo, čekaj. Jel se čuješ sad? Da čuješ, ti. Jel stvarno nisi uzor čar da ga uzem ja, ali? No jel ti? Ti ti čaraš odgane, ali meni ti se ubio. Niko nije lootao. A gdje ti je charger? Alo, gdje ti je charger? Igram bez SMG-a. Fikni neki shield, burazer će. I odsplašao je, alo, gdje ti ček da vidimo još nešto. Ma da, idem da lootamo još. Ja ti treba, evo ti imat 40. Da mini, može, ale, šta s tvojim game-om? To si ne treći level 10. Ovo će za stream neca da imaš. La mini! Pa ovaj, zlatni skari, taj ljubitac. I onda dođe neko i šitate i onda će malo bude samota pre streama, ljubitac. E da, našli im big, ovaj. Ne! Ču se ovo bojiš chat volume? Ovo ne znam. Čekaj me, Muko. Sad imam 3 prazna slota, znaš? Jebem se usta. Ja vozim AMG, crni Mercedes, ona vozi novi Q7 Audi. Evo klikne menja! Da. Pazi. A, uzeti haj. Ja ga čekam na snipe, čekaj. A, eto ga, bravo. I prije. Kaču sam ga dole, Ne, ti me ti. Alo, ne mogu. Kraken.
Dobra je, dobra je, kiderom. Dođi čak i vamo. Gle, gle, hito me. Ko je njegov, nice one. Sad sad ću ja lajzera mogu. O, mene kaca. Mogu će me kaca, kidare. Šestne. Ne da mi je hito ovako ciganski, nemam ja mec. Ja moram skočim nekog sa tacom domov. Skoči, skoči, skoči i on. Skoči. Neš pojem big, čekaj. Ne, ne. Bravo, bravo. Ed. Hajde. Neće sejte, gleda. On ima zlatni, ha. Još ako njemu puca, ne pita. Ubio sam sebe, tog. Ubio sam sebe. Bože, koji su okidovi. A meni niko ne upali, brate. Čim bar se nastaje mučna muzika, jebem te, sad ću pušta tog. A? Šta bre? Ma, ne pjeć, a? Ništa, smaj malo televizor. Dobro. Zato. Neće opali i ovaj batice prošao kroz cijelom zidu, a ovo nije humano, sunce ti dare. Dobre da nisam auto sve živo. Sad ću ja da kupim neko igratac. Ja čarđu mi... Neće nešto, ne znam zašto bro. Ma idemo nešto u agency, agency ili ovdje možemo ili uzemo 5 kilova ili umiramo na Olandu. Miš? Šta je to pil? Evo, ovo nije copyright. Ne, nije copyright, nije debilo, jala i buba nikad nemaju copyright, oni uvek. Jeste, jeste, debilo. Pa njihove pesme svi koriste u streamovima. Zašto je to mi se, evo, jala, to ne znam. Pa ne znaš. Ja ti kažem. Ili, jao, ili u stvari trebaju da ti daju odobrenje. Ne bre, ja mislim da ne moraju. Od školi. Ajde. Veliki pozdrav svima, svi spomajte debelom Gali u chatu da dođe da... Ja lendu novu, brate, prvo ti neću vidi na koju ćuš. Evo, ovo nije copyright, ono neće sigurno. A vidi gdje ja lendam, evo, ovo će ovo se... Nesta ću ucim, ali... Oće, ti ostavim ovdje prvo, idem ja na neku drugu, ajde, lendaj ti na prvu. Odo ja na ovo ovdje. Gdje, gdje nema čest krvavi? Čemu dve MK igrice, molim te. What the fuck? Sad hoće da pucim. Ja mislim da nije. Koliko hoće na ovih ovdje, ovo je nemoguće. Sada ja na glavi. I, evo ga čarč. Evo ti ovdje MK zelena ako želeš. Juk. Čekaj, sad ću mi je problema dalje. Neko ovaj, dobro.
Ne li igraš SMG? Ne. Bože, holy loot, šta je ovo? Aj, bolestno. Puno me tko, teo ti bolt. Pa ne, treba mi bolt. Nijem ja ovaj, sive. Okej. Aj, baci ga sam kroz prozor da ne ulazim obuvan. Nemoj što baci čak. Evo ti ga zeleni čač, koji ću ja. Ja ti ga šijem. Mogu da nosim, možda. E, ja ću bombe nosim, ipak sam ja bugarin stariji. Big onda nosim, to cijeniš. Pa nema, ja sam jedan popio. Ne, pa nosim, nema pojma. Ma dobro, nosim 4 minija i 1 big. I bolt. Nije mi loše. A volim da nosim onaj... Kako se zove ovaj bugarski pištolj, onaj... Flare gun, da. Dobro, je puno me zona. Šesto meč, dovoljno za jedan fight. Ti kad pukni svojim burazorom, pa to odzvanja, brate, znači kao da si pukao, ne razumem ono. Meni uvijek stigne tvoja notifikacija, ali baš uvijek. Ne, brate, je točno sa pjesmom 2, jebem se. Molim vas, dođite ljudi, bar nas ubite, brate, ako ništa, mrzim da long lootam, brate, više. What the fuck, nema krvavog čoveka, brate, stvarno. Aj, bar se mora arder, mora se pucam, ove. Jedno meč. Al smara igrica, brate, ovo je najcrnije. Attenzione, c'è un po' apparato la sinistra, rifatto rapido.
Još jedan big sam našao. Sidi ću. Evo je pojim. Šta ti kažem, me se udari. Ne, seri. Pa debeli ovaj iza tebe. Alu, šta mi? Ja, ha, evo ga ovdje gore posle, imam ga ja. Dobro je pravo. Mogu naši mig. O ne. Aj dropaj metko, aj dropaj metko za sniper, imam 6. Ma baci ti doću ja po njih. Eto. Da donosim stinkove, a? Ma nećemo tryhard za moj spr, da moj spr. Ček, ove XP pojene mi trebaju za level. Gdje su otišli krvavi XP pojeni? Čekajte sigurno, eto čekajte sigurno ga bi njih šestorica, bre. Dobar urder i ovdje pali negdje, krvavi. A to što čovjeka nismo vidjeli ceo game, to ništa, šta? Ali bukvalno. Pa stvarno nismo vidjeli čovjeka ceo game, nisam pucan čuo. Pa evo ja imam, ček. Ja moj punim ti ga poći. Eni klikovi, eni klikovi, dođi. Eno ih i nazad. Evo ti pred mene, evo je mrtva si. Ne, ne, evo mi idem. Evo ja im sviram, na miju. Vidi ga kid se boksu, šta radi ovaj kid? Moj zid, moj zid. Ne, nije, pus, pus, pađi! Alo! Hm, ovo je... Ovo je krv, obojice mi poljubiće se ta cijela. Hvala. Ajde, ćemo. Ufarmit, bale, ufarmit. Ufarmit.
Ja ću na žutu. Tu sam ja, evo ga, lik mi sad na kuću. Idem ja ovdje. Imam famas. E, daj. Moj aim je jebeno očajan. Neću sa famasom na njega, ne potrebno. Hvala, neću nije. Imam charge. Evo neko dolazi u kolik. Znači ovi nemaju ništa. Imam play charm. Šta je ovo? Da, neko u kolima došao. Da, evo bi sad moja kuća, mislim da mi ulazi u kuću, šta najti mi. Da, kamionom došao. Beži, beži, beži. Uđi na šil. A, im ja bih. Mogli smo odmah fajtom ove kidare. Ja ću jedan čarpe koći. Neću, ja ću pojitac. Daj nam, daj nam jedan pik. Što što je ovdje? Imaš i šen ili čak spet nešto tako? Ništa. Evo ga. Ajde, ajde, pušaj kidove. Au, čekam. Dobro. A oni imaju dalje širdi, ja nemam. Kako sam ga? Rekam ovo. Ne mogu, ne vidim nije, čekaj. Man hit sam. Dead shitom. Ne, ne! Ne, moj kontroleru da mi uđu. On će svog oći, oće diže svog na mija, pazi. Diš ti mene, diš ti mene. Ne, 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 možeš. Bra. Čemu edi za malo opet umrem? Avaj debilči nagradi metalom, idiot, leo. Čekaj, ja malo ovdje se pecnem s ovim. Čekaj, ovo ću bandažere. Hajde, onda se bandažuješ. Idi u kurac. Aj na kamiončinu, borazerče. Evo ti imam 60 metkova zahrava, ne imam SMG, to će biti lošo fight, ajde. Idemo, mi smo kamionđije. I moj isto nema. Ajde. Evo je nizvrdica, drži se mali. Opa, evo je. Ajde, sa laser. Pucaj, pucaj, pucaj!
A kidero, pucaj. Ovo mi kao nešto... Au, 40! Šito sam ga, nema njabre, alo. Alo, 21, belo. Bra, držim ti, držim. Pazi. U, daj mi ovo, molim te. Nemam ti ništa, nemam ti. Reloadam. Aj. Toto, ne, zna da si tu. Pazi, boksa se, ja sam dead, ja mi, im ribe, stari čilom. Reloadam. Sekunda. Boksa se samo, ja sam se boksa, imam 30 me. Ne vedem se šilda. Uđe mi zida, uzme. No mec! Siđi dole, molim te. Bra. Heli. Ajde ih pucamo da su... No, ne. Imam ljubičasti ovaj dramgun. Ne dramgun, već ne. Evo, evo ga bi. Imaš minije? Imaš materijala. Daj malo. Imam 30, 40 da tako. Okej. Zajebam se. Da možemo farmati ovaj kamenolom. Kamenolom. Who's next, boys? You. Normal, na prvo match, nula. Ima pad ovde blizu. Pad lom. Evo glik. Ispred tebe. Gdje? What the fuck, aim? Evo. Čemu pušovanje, kidero? Mada me ubije. Kamu vam... Gle, svoj... Gore. Ovo je čarđo, gle, kidu što radi, gle, saj jump. Moj haj, kidero. Zajebo sam ga, ne može se launch pedo, zajebo sam ga. Sišao dole, treba se launch peda. Postio sam u kovun. Gdje je kidero? Aha, čuti, ima ljubičasti ovaj. Eto ga dole, ima ljub... Gdje bre? Evo u kući. Uleći, ja imam chargeovan, ajde. Evo ga ovdje. U konu je negdje, ja mislim. Tu je negdje, eno ga gore. One HP, pušaj ga brate, meni on se kati, došli mi sveđa. Mene hoće, on mene hoće samo dubio, gledaj kidera. Shake. Držim ja. Lagano. Imaš mini. Nije mu što tu zar ima. Ne vez, popio sam kasno. Aj, dobro, hitaj me, daj mi mini, brad. Dakle te puku. A ovi ispred mene, kidovi, klasični razvoj. Gdje bre? Gdje je mini, alo? A to mungus, a? Ne znam. Hajde da ubijemo, gdje su? Nema ga mungus. A likovi su nam sa leđa tamo. Ajmo tamo. No, brate, nemoj, ne znam da igra moja charge, ali nema veze, bolje pretisam sad nego... U areni, buran, ruki, na kapu, buran. Na miju kapu.
Tu se negdje daje da ih nabodam sa snajperom, bro, znači. Osti mi, metko zara. Evo ga, evo ga, lik, na tri! Če! Jedan, sad, tri je, o, krekan. Krekan je. Aj, penji gore, aj, penji. Udri, free kill, posljednji. Za njima, Juri. Samo Juri, gdje su oni, vidi gdje su. To, Juri, hovog. Viš gdje izgubljen, no, uplašenje. U kola, ulazim ja u kola. Leđe, boću. Dvo, kreka. Ne. Dobije 20. 46 krek. 1 HP. Gdje sam ja rodin. Gdje si? Bel taj. Koji? Knocker ni Bel. Ok. Nola met, par imam. Hita me kroz ovo, molim te. No, nemam shield, nemam ništa. Shield taj. Ne, ček. Uda, mogu bi. Ujebam. Ne. Ovo je tvoj bog, da? Neki trsa, jebi ga. Gle ovo, alud. Za malo da mi uzme. Nićemo metoda gureti. Uletim u boks. Ovo je sve njihovo, ja moram da iđemo radi što pre. Ne mogu da... Ajde, ajmo ćemo kreti. Aj, sam imao. Pa, aj, mož. Nova mapa pa da je kustiramo u vrat. I'm going to go to the hospital.
Ovo je jednoga lit tamo. Gdje? Jednoga vodi dole. Eno nesto, eno ga. Gdje? Samo ga ti vidiš. A, eno ga na terenu dole. Vodi, bre. Da. Opet puno. Eno tamo se stari ljudi, hoću ja tamo. Ček, pa ušli su ovdje, pa bravo. What the fuck off reći? Čini mi se da je neko teško govno, ali dobro. Da, imah heavy sniper, znači ovo izvirija 10 godine. Ja pušam svakog. A čujem, brate, mnogo kidova oko mene, pa mi je neprijatno. Čekaj ovog da... Ne! Gle, kidovi se ti imaju, znači. Neko je popio snipe. Krvavi. Krekan je ovaj kid, alo. Maha. Moj puš, on je kralj, on je mrtav ako me ispuša, bro. I joo, sve su kocali. Živ sam! Ne, ne znam da mi zaledio ekran. Brati, molim vas, pozorajte igru. Očaj, ne, nema joj dom bar. A uva će luž, gleda zvona ništa, ništa zvona, ako se. Give me a little, it's gonna be better. Ovo si mi mnogo malo izgubio kao on puša sve, znaš. Gleda je kidera. Ovo je gori od mene u... Umjesto da ga boksa samo. Evo je mene ubio ovaj... Jesi čuo koji se koristi grenade launcher? Ma daj, to su one dva, brate, gle ovo. Pa i kristal. Sa čikicama ova. Da, ovo profesor. Da. To je kristal. Mogli su malo ubrzati. Gle ovo, brač. A si čuo koji grenade launcher se koristi? Kako ovo je ovaj... Ono je po jedan što skide jednu... Ovo Epic Games je idiotski, idioti su! Da bog da im Apple uzu sve, da bog da im uništu kompaniju, da bog da presu da radi Fortnite. Evo ga opet ovaj matic.
Evo ga kristal, ja pušam kristal, da imamo kakav. Ajde. Ja sam nekom dao 25. Ko je ovo? Alo, kidovi. Alo, boksa me kid. A ne smaraj, kidaro. A ovo je onaj malo pre, ovaj. To on je kin. Daj bož da mogu pušku. Naravno da pušku ne mogu. Ja sam na vodi, bre. Ispod mene je valjda voda ako me kreće da ne. A umireš odmah, da? Misliš? Pa znam, vidiš kako plit. Dead. Livo sam ja, ne mogu da igram ja. Daj mi grappler. Daj mi grappler! Ja se hukujem u pod i umrem. Hajde igramo ja ću samo solo, build fight. Evo, to je da završim se. Ne, hajde igrat ćemo charge shotgun, igrat ćemo charge shotgun. Ne brinem ja, hajde samo ti... Daj mi party leadera. Okej. Ne možu ići dozit, ne mogu stavim fill. Što? Samo moraš prvo da ide se ready pa ti ono izađe. Trči odmah, to si ja moram nijedna trči napravim. Ti je na brzo trči. O, ubacio nam se negdje. A dobro, ovdje imaju free mape, dobro je. Aj vamo. Mamba. Vidi ovi sad kad, ako krenu ovi, ulazi brzo, čakaj, ne startaj, nemoj, evo ga. Startaj, to.
gdje si ti kidarice? Ja letim negdje. Čemu letenje kidarice? Start je. Ja letim negdje. Evo mi. Ovdje moram se vidjeti. Moram se, of course. Uzmi ovdje ljubičasti skari. Ne, uzmi zlatni skari i taj ljubičasti. Ajmo, čar shotgun, evo ga, naš sam ljubičasti. Kako si izašao? Ja sam na drugu stranu. Čekaj, sad da uzem na M-ku, što da uzem da je? Ne, zlatni skari i ljubičasti, ovaj kidarski. Šta? Shotgun. A bez SMG? Naravno. Igra je po rudnu, čisto može se vratiti. Malo krenka, evo kapiraš. Hello bro. A moraš malo... Halo! Ne, ako me... Ma ne smijem da izgubim ovo, ali M-kom si mi dao 4 dinka. Da, jedi govno, ladno si me krto skoro dole, ne vjerujem ono. Ali uzmeš da neće mi opali. Idemo na sve ili ništa, hvala miu. Uploši me kidarice. Alo, neće mi opali. Nisam upalio jednom, brad. Vidi, drži mi... Šta? Sam treba pustiti. Ovaj. Nitalo, če da napunim pušku? Ajmo. Ček da kliknem u dugmenci, pa ćemo on. Aj. Ne, ajde, idi na hajde, on mi ne kenjaš posle. Bo malo. O, ding. Ne mu se hitam ja. A troše se metkovi u razeru koja su od suvog zlata na žog. Ne znam kako neće se opao nije. Meni... Držim... Pustim. Kliknem. Razumim kad izvodim M-ku pa vratim pa neće sad ću da bacim ovo. Ne znam što nisi opali, ali da, vidio sam da neće. Neće. A, dobra, aj sad meni neće, brate. Jel'o je 83 ili... Da. Gle, sa
vidio? Šta? A. Ja lagam. Mara se čađevi. Ja držim. Ne, ja mislim to kad brzo pukneš i kad dođe pravaćeš na build, da onda neće. E, jeste, da, viš. Gle, evo. Ne znam, ali da ima onaj bug, da, ako kad neće pukneš, to znam. Ne znam. Mašio, to je sad druga stvar. A ti sam sebe vređaš bez ikakvog razloga. Au, ja ćem da mi je laga, brate, da imamo jedno 5000 pinga, gle. Baš to vidi se ovo, ili je do njihovog servera. Meni piše da imam 30, ali nemam 30. Da, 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 ovo je, brate, rip Fortnite, daj bož da ih je Apple DDoS-ova, brate. Ne mogu se me... Kon... Kon, ola miju... Sam sebe sam izgleda kono, jebem se usta. Alo, ne mogu da buildam, pišem, znači kada ja imam 1000 ping. Dobro bre. Ma... Ne. Ko? Hega. Neću, neću, ne moš. Šta ti će ale glasu da ideš u školu ili ne? Ne, naravno ne. Ne ideš u školu? Ne. Kako god. Alo, ne, čekaj da... Takav je i meni bio problem, neći. Kakav problem? Pa neće da opališ. Neće, brate. I meni isto. Pa ne, kad opali ja omašim, to priznajem, ali brate, nekad neće... Sam sam gledao stream, isto mi je kod meni, isto kod tebi. Vidi, vidi! Zakuni se, vidi koji... A, uš, tu nemam 200 box. Evo vi! Opet njih teo dopali, vred. Poki, jesi vidio? Sad imam 200 V-Bucksa. Momentalno bih kupio ovo. Šta, bre? Diđemo tropaj. Opa. Kada bih to kupio? Dostupno vod kapka, bude. Kako do jaja, jebem. Šeš, jel to ti ostalo? Ne mogu, neće mi build, ovo je ubagovan ovaj kreti, izgleda ima puno kidova, izgleda ima i milion pinga, svi i onda vidiš. Gled, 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 kod imam 500.000 ping? Ne mogu da buildam. Ajmo, triple edit. Našao se na dobi. Neće se postavi iza, najpon. Ne znam, sad ćete da igrate nešto ili? Ajde, ajde li imamo onda da se resetuje tamo na ovo i da Joki može igrati. Ajde, ajde, ajde. A ne može, pa ne možeš kod nas uđeš, zašto? Ajde samo li ovo. Možda i može, možda igra proba. Ne može! Užao sam kod vas bre u kredu. Pa ali samo... Ne može uđeš, aj samo... Liga Joki. Joki, stvarno bi kupio ovo Raise the Cup, ovo da dižeš trofej. Kako do jaja, brate, dižem trofej, brate, znači stvar. Gde da li imamo Buki Mentolu? Div Creative, vidite, ajde.
To su ubacili zbog Lige šampiona, 100%. Nema, evo, ojde. Joki, izgubila Barca 90-0, šta kažeš na to? Nije, ne, 8-2. Sam 8-2, brate. Raise the cup, pa to... OLO! GIF! A Boki mi kupio, vidi ga Boki, ja rekao da bi ostine, vidi ga Boki. A, Boki se otvorio. Otvorio se Boki, pa otvorio. Ajde, Joki, da vidimo. Boki otvorio žrpe, brate. Ajde, Joki, da vidimo. Gle, op! Idemo, tri, sad! Opa! Nije loše, nije loše, nije loše, stvarno. Tu si žika, žika, žika! Tu si žika, o, la, la, la. Olo, si tu ziku, ono su tajnom skvarara. Ja moram brzo da im napravim sve da ne uđe ovi kidovi, vrati. Aj brzo, pratite. Da malo. A dobro, vamo, vamo. Ma nema nikog ovdje do jaja. Da, privedi. Daj bok stoj, napravim sa čađerima. Nema s čađerima. Evo ovdje ima. Gdje? Ajde, loži malo. Kaže da se ponosi jer pokazujemo poštovanje prema osoba koji su stvarali zemlju i ističe da mnogi jedva čekaju da kritikuju sve ono što je uređeno. Momca ćemo 3, 2, 1. A slušaj Žiku, ima Žika, brate. Slušaj Žiku. I u ženi. Koja muzika? O, pa i posam čuo muziku. Boki, pa nema čarđova ovde. Što? Nema puške, ne, ima dve puške. What the fuck? A može trebaju da se tek stvore, a? Nema. Daj je bre, ovo bre, ko ja? Pa da ga napravo. Što? Ne kako, na čemu? Aj vam ću. Aj pravi vam. Evo, buka je 1-1 private. A Joki, baci daj, tam ne, hvala da. Gle sad, da. Ti radi skip, ja ovako. 3. Ajde, idemo. Jema DUM! Liga šampiona, idemo! Liga šampiona. Ivo, pred na streamu smo, jebeš mi život, ne sam se blamirao. Ne, što je ovdje promišao? Evo ga kod neki. Ajde. Čekaj da uđemo svi pa onda startajte. Aj sad. Učić je dobio i pokon od drugog radnja koji je njenja. Nešto na puški. Nemoj neko da me... Evo više, sad ima više. Ne znam zašto nema. Ovo je igrao onda boks. Ajde, nađi boks, ali sa ovim puškama. Sad ću kućam na Google Box with Charge Shotgun. Fufa. Kako ga lila? Krekanje Joki, udri ga. To Joki, daj. Kako sam ga boksa? Ćao Joki. Ja sam mišljel da će da krene pesma na ooooooo. Ah, to kad bi krenalo, vrata, kupam mi vodu. To je Shakira, ono ooooo. Ne, nije. Da, znam ono pesma. Aha, piše World Cup. Kaže World Cup. Alo je, bega ja. Gdje li spavno, što si risao, da sam se? Koji sam cigan? Evo, ko si cigan. Gdje bi ga ne vedo. Izdrži Boranjeva, da je vam. Deskar, odlično. Da te nego. Joki, brate, ja želim da imam meme isti kod ti. Malo drugačiji nego isti kod ti. Da igram isto kod ti šutko. Ja zvore da nemam taci, ja puko svoj tijel. Što je Trulix rekao da je pam bolji od kombat? Ko je to rekao? Trulix. Pa i meni je bolje pam mogu. Mislim, ja nikad nisam igrao što se zvam.
Ovo je skojec, da ne jedan, idem. Čekaj da kucam na Google. Ako ga sakrio. Vi nije uzmano 30 metara daljina. Joki, pa ti si uvijek. Nemoj, a jes broken ovaj, bret. Čekaj, idem ja back to hub da pravim da kucam ovo u rajeru. 1, 4, 3. Treba sam saknjen pan, nema se ga joki uz. Ajde, back to hub, da se našem neki box light sad sad. Ajde, i to se kaže šlamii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 i
ti me, brate, zuno, već. Bomba ti joj, da li mi pump ne ide? Ne, čekaj. Ne, čekaj, ajmo je pijedit. Šta je opet 90? Ne, pas. Hajo. Ne, ne znam da putim to stav. Pričate kako je to bio najpometnije trg srano, bilo kako najrušnije nešto, bilo ugođe, kako se vas da će biti najrušnije. Gdje sam još? Ja rekao šta kad okrenem, ne vidim ga, da te nigde. Čekaj, ja da uzem pamu da ne budemo. Ma da, da ga vežbam. Čisto da se iznerviram. Al da sam učio da igram pamu, ne ovo ne učim da igram pa to ti je. Ne, malo da čak sad ga nakon koji ja vidim. Gle se joj ovo. Brate, nema čarč shotguna, krvavo. A treba možda ovdje negdje da bude. Mislim ti bom su. Jo! Ja rekao sad ću pump da izvedim. Broj klijema u COVID-19 smanjuje, da se broj izvršenih u COVID-19 povećava. Ma nema krvog čača. A si me Jack Tresen? Ala sma... Ajde, ajde, džonite se ovdje, plizara. Vidi, ja pogodim nemoguće, bre. Gojnete salo moža. Tu pedim pred. Aj, daj back. Da vidimo da li ima ovdje ili nema. Nema. Pa nemam pojma, piše da ovdje uđeš sa onim što hoćeš, imaš pa će čač organ sam doći. Al nema ga, nema ga, nema ga, ajmo. Ma jebes, ja se fej, ja se zajedno. Ajde, idite već sad, imam tražim sljedeći. Pa što smo livali me? A nema, nema, nije ćeš naći box fight, ja mislim, bolje da provamo opet ovaj BHE. Da ćemo vidjeti da li ima. Ali moraš taj što je private fight, da ne mogu da nam ulože kidare. Ima dosta više puška nego se. Što, 2-2, što je da je? Dili, čarč, shotgun, box, fix. Ajde, stop, ajde.
ja bio direktor u moju nema tu tom trenutku rano da mi se to sebi u tom trenutku se potrebno što je na ono što je zadatak ključni na ono što je aha, da kao piše su Borevića, ajmo. Da to habi, ček samo da remulam ovo. Targame, alo. Tebi nema će piše Targame. Ne. Meni piše Targame da si... Evo, više nema. Jo, pa, znaš zašto nema vratno sad shotgun? Mi nismo stavili matchmaking, ajde li prijeti. Kaka matchmaking? Livaj da igramo s chargom, ne glupiraj se, kidu. Ne, brat. Ja kad stim u 200, ja jedan, ja tebi mogu dvije. Vidim se respawnovalo. Alo, livaj te. Evo, evo. Nema bloki, ne može, ne razli. Ima! Oha! Moram ja jedno... A, da li imamo kredit, li imamo kredit? Nisi stavio fila. Čuti, čuti, čujem muziku. Volkaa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 a
Ma ovaj Nemanja me zbunio i ja. I ja, bok je obala. A jo, baci jednom i okačujemo. Evo ga, da, i idemo. Ne bro, ovo mrš. Au, majmunčino, jedna. Idemo bre! Da, da. Liga šampiona je u rukama. Maj. I ko je pobedio, ko je osvojio ligu šampiona? Pa je ovu nedelju se igra. Bok je si pukao tiket. Of course. Dva soma ode, a? Da. Tebi je otišao, moj bok, ja on meni rekao kao žugi otišao. Ne, drugo, to mi je četiri, on je za 4000, on je. On je teo povrati i... I on ih povratio, njima. Pa znaš da je bacio iPhone 11 u pod. Zaključuj, bok. Ne, samo ti start the game ne može niko dulje. Bacio iPhone 11 u pod koji je 600 vredniji nego taj tiket što ima. Jebi ga. Pa, nije on kupio telefon. Evo ga! Ljubičasti čar, nađite. Ja vidim zlatni. Ja, daj nađi ljubičasti. Jel ima, jel ima RPG, oj bre, kako se zove, machine gun, RPG machine. Ne zvuka reći. Evo ga ljubičasti, vidio sam ga, ja sam ga našao, vi sam. Ljubičasti, ok, ljubičasti, nemoj da kratiš. Jeste ljubičasti. Da, da, vidim, ja uzimam ti nešto zlatno, ne lazi. Ajde, da se bokse neko da prona nešto. Aj, ja ću. Ne mrde, ne mrde, ne mrde. Čekaj. Gle sad, gle sad. Čekaj, jok. Gle, možemo? Ajde. A da promo, ovo nisam nikad. Ajde. Ako sad tu teško. Što ti teško, ko ovo uradim od me... Gle sad, gle, okej. Staviš kod vode i upadneš u... Da, da, upadneš u boksu. Ija, gdje si uzao te dušike, čekaj? Pa vamo. Nema se sve. Eh, to, to, evo ja ih vidim odavde, su kilometar i to. Jokej, no sam se zajebao, brad. Nemojte da pravite rasulo. Nemoj da bacaš te ovaj, moliš. Nemoj da bacaš, da ti bacaš boksu. Šalim se. Jutane zbio. Da, bok ima hit. Oh, highlight! Ja da sam ti dao 200. Ne, to da ja tebe pokušam upadnem, dođi. A moraš da vidiš kako, čekaj u kino. Pa znam da to se ovako ne znam. Ne, ne, ne. Aj, ok. Gledaj, kad se, evo bok sad. I staviš kumu ovdje, gledaj. I baciš gole. Znam, ajde samo, stani s boksa se ti. Pa, ali stani ti u njega. Ajde, Nemanja majmune, ne smije. Ajde, ok. Šta, ajde, ajde. Napravi boks. Samo napravi boks sam. E se boksa, gledaj. To je meni specijal. O, lak, idero. Moraš da ga baciš i da uđeš u njega. Aj, stani da viš, stani u boks, viš kako se stvarno ulazi, lepo boks, evo stani. Da
Boksa se Nemanja. Beži, šta ću ti ja napravi boksa? Da vidiš kako se lepo upada boks. Evo, bez boksa se, nemoj boksa se. Beži, šta ću ti ja vreme to? Majmune, rekam ti se boksa, škidu. Nemanja, šita ću te. Refan, ne. Ajde, jop, to odigramo build fight do koji cigan prankuje malo. Reži odavde. Pustamo se sa čardo ovako, ajdemo, svi se pucimo. Dobra, i onda onda Nemanja, nema da plati za te. A ja nije teo da mi opale, evo ga. Zato ću. Kako mi je upao kid u boks? Vi ga Nemanja s njima igra. Begaj! Ne! Ne! Ali dobro sam odigrao. Molim te. Ne može ovaj čar da se igra no joke. Šta? Šta je? Šta ta? Jebem se u dupe, misliš sam ti dao 180. Ali jebem se u dupe. Ajmo jedan ga highlight. Ne smaraj kidu, Nemanja. Nemanja! A ne mogu da vam mašim, brate, ali kad si mi u boksu, ne mogu ti. Ljudi, odmah, timujte se vi, samo se vi timujte. Mi jedan kill pao. Jedan kill starti. Ko želi da mi pljune, evo, please. Dosta. Nemanja moje kill, ne brni, kidaro. Usam, gdje sam dao Nemanji, bro? Nemam svoju. Čeka, kako sam te čekao svo vreme, bro? O, neće. Ali on nije mogu da... Kaj da... Kaj leti 60 belo. Ne, mislim da sam... O, lore... Više si ispati pucati augom i ovoj... Ne mogu ti imao oko dobar aim. Boga mi bok ti zavidu. Ne, se kidara. Koliko sam ja bolesno, dete, ovo je nehumano. Olu! Ne, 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 on ovako, mislim da je sad udario. Luki, ti si cheater, ti si nevidim, ja tebe vidim, ne vidim. Oh, to neco, doktore, to neco. Odjebi, edit ne može da se edita. Pa hoću da ti uletim box. Ovo neko je imao free kill, okej. Sto?
Ne, nisu tebe stepenice se stavili. Koliko smarate, dva kida, ono, dva kida se skupila. A što ti siđi dole? Juki 120! Ovo je double pump, koristim, mami. Alu, ušao nam je neko, alu, ovo? Molim te, okej, daj, te ubijem. Molim te, ušao nam je lik, ja mislim, malo. Ne, da sam se punio. Nije nam ušao lik. Ne! Preko super chat, donirao jedan. Highlight. Ne, smaraj, bok imen, polo, ajde da se boksa pojede. Highlight. Nema. Kako? Kako imaš koliko? Olu! Aha, skočio sam na ovo, Jareko. Highlight! Gdje je ovaj mental? 80, skito sam te ladno. Bok ima hitalo. Ne, decam. A kidara je ovdje. A Joki je kidara, bre. Klasično. Krvava. Kako luk, kako je meni? A da, ja sam borao da Joki je full kill, to nudimo kill kad mu se oće, bre. Leo, molim vas gledajte njegov main. Gledajte! Šta se ovdje događa? U noge me ranio, skratio mi. Znaš koliko sam ti skinuo u noge? 120. I možda 144. Ne, Joki, kidara! Ne mogu, ne znam da gledam čati. Hapsio li Joki, kidara. Alo, vidiš šta ja pogađam? A kad treba, kad uvijek čuči u meni... Ha, vidio. Nema, kako igram kod... Ne mogu, ja hoćem kad im kidu pin kad igram malo duže ovo govore. Alo, šta bro? Ja, brate, jebem vam sve obojicu, može tako bro. Ovo je ok, vam je jedan. To mi je reći. Ček da napunim. Highlight, highlight. Kidero. Ne, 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 liva to. Halo! Čemu timovanje, molim vas? 120, Joki. Malo Joki, ja sam mu skinuo 20, 70 sam mu skinuo, Boki majmune. Ja sam mu skinuo 120, ja sam više na svoj tijel. Pa dobro, nema da plaćiš da se timoš. Highlight! Znam da sam te ubio, jebo. Opa! Jau! Ne, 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 ne. Ja ju, znaš, ja ne mogu hitam, ja ti jebore. E, tu sam vidio, lifehack, kad imaš charge. Charge, napriješ vrata pa chargeš. Ne,
Kako ovog Jokija ovo izvesti napolje, meni nije. Neće, alo. Da. E, možeš ti jedne, što si pravio, bečarac? Još! Ti ga prvo... Jo, ovo sam sačekao, fino. Ovo će biti bar dobar. Šta, zajeva. Kako mental, abi ga je ubio. Nemoj me Jokić poniti. Lezeram nekog, jebancija. K'o da sam... Highlight! Sada skočim, vidi ga, Joki. Dobio, Joki! Ja li imam ako neko ubio Joki? To to, lio sam, brate. Ne, dao sam sad već. To sam ubio ga, naj! Donirao jedan nel. Nemanja, ne može kutim sad, nadam ubio tebe. Step back. Bro, on se može danas da priča. Halo! One is free, brate, još. Ne, ali on opet daje 200, brate. Ne, a... Če da napunim pulik, još? Imam 8 kilova, ali ja nemam dužan kill, gdje ovo? Ne, smaroj više! Čemu? Ne može ovaj oči, gledaj mu! Ne, ja baš ne znam da igram čar šopa, ja baš... Ne, ne, ja htio da mi opar. Vidi ga, Joki, ne čuješ ga, brat, samo se šunja, bugar. Krekan je on. Kaže, krekan 114 sam mu dao, sad bi... Daj, ovo, nemoj, ja kidar, isto levi klik, samo bušilicu glumi. Pa dao sam ti 100 sa šotkom. Da, Jaki, dođi mi u boks. Promašiš me? Pokor da neće, ali jebim. Alo, alo! 120 sam mu dao, alo! Nemanja, ajde bijemo se lepo, brat. Neću da pustim. Vidao sam. Ajde, ubi ga! Alo, kako si ja čem bok jemkom u boksu? No, neću. Kako sam nekom odalamio 5. Prije, sad sam belo, ja. Alo, ne važi se hit, alo, vi ste zlatni, bre. Deki neto, to ne. O, puno skili, o, tako. Alo. 40. Neće! Highlight. Kaj, si vidio ono? Neće! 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 Dobra, ja sam pa dole, meni je lepo. Kako je gori, ali buk ima kill. Hajde igram malo trio, igra mi se arena. Neću ja. Primoj mi se igra i bar. Što neće igraš? Beš, neću. Ne igra se ni meni tu. Koju ne umijem stigam, kaže neću gubim poene. Baš si cigan, onaj najgore. Ne, meni se ne igra, mi je gore. Ne, boss. Ne, sad nije ni metal, ajde igramo build fight, ja ne, redom idem, ajde. Meni je brzo. Ajde vamo, ko ću pravi. Ne, Juki, oči pometil mene. Daj, nećemo to da igramo uvijek jedan da čekam. Ko je to, Boćko? Ne, moće, dođe tu vina se rastam. 41. Daj, Joki, dođi. Ćao. Jo!
Ajde, ajde, dođite, ko će, ajde, ko će bil pati. Nemoj da igramo to, bro. Nemoj da me puta, nemoj da me puta. A jok je granat. A igram običan squad, men, da sam sprdao bar malo. 220 nema, to je čudo kako ja, nekad ne mogu da hitam, a nekad... Nesta mi zvuk, problemi sa slušalicama. Juki, si sve u red rakom. Čujem samo na desno, evo ga, čujem je na levo, prijem. Ne znam, ovo ne se koga. Mada sam jedan da je uvijek. Evo ja Joki, ja jednom načitam. Dobro, neć mi Joki poveći vala. Ubiću te makar. Ne mogu, ne može moj čarnic, neće da igra igru, bre. Uvijek on je u mnja high ground warrior. Olo, ja... Evo ga ne u mnja, krenuo je da builda. Moje vreme sva da prava DLC, pa... Če da napunim kuži, ne bre? 120, not bad. Joki, bok je one hit. Please. To je to, ubijajte me dok namešam da mi se puni kam. Olu, ni hit, molim. Ajde, šta je bro? Ja stvarno mogu da igram još ove čače, ali znam, igram build fight, jedan po jedan, lepo vrate, šta? Ajde, molim vas, ko će da igra prvi, aj? Ajde, igra ko će. Ajde, ok, dolazi. Meni je baš fino ovako. Nek to krcao bro, ajde Joki, molim te! Aje bre, koji andraci bre! Andraci me vate, ah! Boki nisi teo da editaš, a? O, ja ovog mi je specijalka, majke mi bre! Dođi na ovu stranu, jebos! Da. Livo sam, brat. Veo sam. Vira, vira, vira. Ajde, odigrat ću u 1-2 arene i vraćam se brzo. A vidiš ovo kad bi snimio, brate, ja moj klik da vidiš i... Ovo nije normalno, ja ne znam i kako govorim, like. Gle, ja krenuo gre prvom da te pucu. Gle, gle. Bravo, bravo, nema šanse. Što ja mislim da može oni od ozda onaj gore da uvijem tamo. Evo, nije te da mi opali. Ne, neće dopali. A ima samo 3 metka, to je lošo bumpo. Ne, nema 3 metka, ima 4. Ali to u ovom zlatnom ili ljubiče se. Ne,
zlatan sam, ti zlatan. Zlatan. Nije te dopali. O! Nisam te vidio da si tu. Moje vreme sada hladi se. Ček samo za sekundu da napišem poruku. Ajde, ajde. Sada mi se samo namesti fon da se puni. U turbinu. Kakve je miši podlove? Doviš, nešto loši. Si navikao? Gdje si stavio Red Dragon? Ne, ne. Ma nema šanse da se navikao. Ja se navikao na ovaj... Znaš kakav mi je mali miš? Kakav bro? Baš mali ono. Mali da je nije. Ej, ja ne mogu ni da gledam to, bre, ti ideš s nešim putem. Šestdes, a dobro, nije loš. Od gore i direkt meni u lobanje. Ja vem, opet, ja rekao crveni se opet. Sekunda, skinem 150 od 40, dobar je. I još si učinio. Olu! Olu! Nema šanse, pa ja ne bi nikad u životu mogo da hitam to, taj ide. To kad izvediteš ovaj stepe. Ih, da ne provim. A već sad. Neće upaliti. Neće ni meni.
ja izvodim da bušim i ti sad da ideš. Ko ima timer da sam namješ. Pa dobro, to je jedan health je, jedan health je isto koji 61. Pa je se ovaj pam. Ne može da isto 60, ja mi. 29, evo 29, urekao sam ga odmah. Neće, neće dopali, a sad se on pali, neće. Isto ko na tebi na snimku. Ne. Na jet streamu će mene na snimku. Si vidio novi klip, gledam kak' je. Gledao sam, gledao sam. Gdje nije četiri top. Čekaj, neko mi zvoni, čekaj. Sad ću dođu. Ajde, ajde. Razrvo da izbio, vrati. Evo me. Pa upuvao kroz šlauf sam te pogodio. A ovo gubljeni mi je. Neće dopali. Pogao. Neće dopali, ali? Neće ni meni. Evo, on i sad nije telo. Ha? Ah?
dobro, nema meni koje to je sad. Jedan health cijel. Nisam trebao da... Ne mogu, jedan health. Gle sad, gle sad. Neće pucam. Ja pokušam i onda moram vadim M-ku. A dobro, onaj fan. Ne, jodo sam ti dao. Au, brate, only damage. Što zlatan zid, mislim i uspio sam, ali sam malo propao. Polo! Šta mi se mora ovaj bočuk? Ej, mati, ja brinu, aj tamo neću dojti. Alo, kidere! Alo! Gde? Ono, rajte joj. Ljude, to mi je specijalno. Na boksem ljude, to mi je specijalno, kao. Šta igrate? Ne, mislim na pošireno ovo. Kukši mi se ima, ali ja sam pozio, to meni mi se kao. Koliko će mi dao? 190? Tako ne, 180. Nemo, ovaj pump je čuo, kad te trka. Ko palicom pali? Vala, bolje palicom da ti udario. A, kider je ovde. A ne mogu uđem kod vas, sam što ti vej. Ne znam što ti vejte na kjem. Ja rekao, sad će machine gun augrat u glavu, ratatatatata. Ja gledam Jolki, ja im nije mi jasno, ali dobro. Begam u Jupiter 6. Neee! Neću da charge. Jedan dobro primio,
Već je dopali. Donirao jedan map. Ej, ali ovdje neće. Ale, jedem na. Viš, ovo čist shot, ja ne mogu da pogodim malo. Aj, neće se vađu. Ja rekao, neće se vađu. Ja isto mislim. Oh! Uplašik se, uplašik se. Hvala. Ovo da naduvam, malo ovo pamu. Visipam ovo. Da ga vratim malo malo. Pa gdje ću dođe? Za koliko izlaziš? Pusti ti mene. Pinko trljuk. Donirao jedan map. Preko super se. Hello! 198, brad. U prvi put u lepo životu uradim lepo i... Sam da sam pustio, brad. Da izađu od džule, brad. Eto, jedan ding dosta. Ide gas. A ja bre stavili... Mami su nam i napriš ko kolo. Bilo, stavili smo u isto vreme i onda smo upao u konvoj. Ovo je jednostavno, treba raditi
glava tih žena nije to nikakva tragedija. Ljuška zaista nije tragedija, treba se ne... Kako mi je kada? Kako mi je kada? Već opali, ajmo. Nije telo, brate, tado. Ne znaj, krenkaj malo. Ne sad što je to dobro. Sad ja ne mogu tripla. A gleda, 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 gleda sad motoru, gleda. Kako radi, me? Što sam se iskuražio? Neću, ti si jebeni dog shit player. Donirao 1 euro preko super chata. Ajde, end of the game, end of the game, ljudi mi ja. Čekaj da je Joki još jedna u finalu. Ale. Ajde, Joki and the game. Ovo je bilo semifinal. Sad ide final. Hoće da mi pukne ekran. Yes, ecco, pa sti corci. Video vi c'è te ne mangia. Ja nam mette posljednji. Halo! Bošio se. Ajde, ne mogu enda, ti, ok, enda. Ajde, pa ne mogu, aha, pa ne mogu ja da enda njim. Back to hub, ajde. Ajde, back to hub. Aha, pa ne mogu ja da me enda njim. Mogli smo neki parkour da odigramo. Pa idem ja sad napolje oko četiri. Koji ti cigani? Koji ulazi? Ne, ne, ne ulazi tu, ne ulazi tu. Ne, ne, u koji? Ovo je nije. Ma vam, dođu ovaj dole. A ima i tu ljudi. Aj napriču je ovdje neki. Evo ga ovdje, evo ga ovdje. Ne, ali vidiš da je žut. Pa tu je naš. A ne zelen je. Ne, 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 sad ću ja promenim, ne ulazi. Ajde, u ovaj ovdje. Vorda! Joki, nisi mi ni hvala rekao. Joki, nisi mi ni hvala rekao, dobro. Kažu nisam. Pa nisi. Dobro se sjećam što sam rekao. Ako ti sjeđaš onda u krv. Sjećam se onih dva soma što si izgubio i njih se sjeća. Okej. Hola, trčimo ko šakale i burazeru. To je to, ja sam sebe uzao. Ajde, vidimo se. Da joj, au, brate, to zla, brate. Ali mi je lina da prolazimo ovuda, je. Evo da imam loot, brate. Evo ga, odmah, hoće da uzme free kill, jebem li. Ovdje nema satnje pump. Ljudi me spamovalo, alo? Čekaj, nemoj da mi pustiš, čekaj. Čekaj, ova, me to, ova, jedan te ubio. Ovaj, vidim da si ti, bre. To je bilo nabojio. Čekaj, nema jasno, nema jasno. Ne mogu zvaćem više. Dobra, nema jasno, mogu da uzem AR. Ne može. Pa sad dođi vamo pa živiš mi dao, može ili ne može. Šta, šta? Joki ne meco, ja bi se rado roko s tobom, nije da se ušte koji se roška. Ovaj ne, Joki ne čuje, Joki je gluv. Joki je gluv, nisam znao da se tu može se spama. Ma nisam se tu stvorio. Ne bi se metalom, Boki, molio bih se. Pa ne, opatim te. Ja sam nemanja tebe raznežio ovu razar. Olo! Nema me cove. Joki, jesi teo sledi da me ubiješ? Alo, gdje si ovo? Daleko bilo sledi, ja sam u facu direktno. Jan, ma to je odmah...
kako smara Nemanja, brate. Ja te zaboravim što uzem dušeke. Nisam ciganin. Ne, u tom slučaju mi je dropao sam, ajde, ne znam. Daleko bilo da je ubio neko, daleko. Ribonki uzu šučiće. Ne! Na, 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 na. Pa na mňa. Devedeset tri, 55. Alo, molim te. A svi mi stvar, ne, ne, Jokić je out, of course. Sad je problem. Jokić je out, of course. Sto Joki, bež da ga ubijem, ajmo to. A bežim! Ne mogu da ubijem čovjeka s charge shotgunom, gdje imam 2 kila, ne imam 4. Ima više od mene i Kenja mi ne. Ne imamo isto, eto. Ne mogu, že ovo nije ki... Evo, laga mi, brate, ne mogu. Kao da imam 1000 ping, ne može builda, no joke. Daj, puši kurac, kidaro jedna. Uop, vidi ho! 118 sam mu dao, ja. Ne, Joki uzao. Nema nje ovaj kid najcrni. Evo, ne da mi da uzem kill, da kidišam. Nazim, da ću šeitati. Nije mi napunjeno, nije mi napunjeno. Oh my god, dobro, ubio sam me, brane, co? Kidaro, krvava. Oh my god, highlight this, please. Highlight, jo. Nemoj od njega. Slučajno to kad... Livaću, alo, Bugari. Oh, 113! Lamio. Ne! Ne! Znači, meni ne radi dugmića, mislim mi ne radi stvarno dugmića na tasturi. Tako ne. Evo ga, Joki, kuo sam te kićo. Ne, gdje sam sad? Ono! E, pa ti njega to i kićo, e. Kako igram? A ja bio u konu i neko je meni to konio. Ha, ne misli da se to ima. Ne, Joki 50 shielda. Joki, ala, ne možete reći. Dobar retake, Boki. 104, meni Joki 198. 199 mi je dao. ALO! Ajmo da bolezit, Joki. Ajmo sad. K'o se kurčio? Ne može, brate, k'ovo je Nemanja sigurno kidara krvava. Evo ga Nemanja kid. Čekaj, Joki, kidara dolazi, ubit će nas oboje. K'o je sad ovaj pored mene? Ja rekao bok Joki. Pa ja sam te ubio, Joki, ne znam gdje sam ja ti. Pa ja sam te ubio, Joki. 150 hića. Zjebam se, ne, izvini. Što zjebam se, majmunčo, dao sam ti ples, jebem te usta, hitlerska. Sad ti meni, bolo me kura što si mi dao, ne znam što ne možeš da me vređaš kako hoćeš. Možda jeb, vidi ga. Bale, bale. Ne smarajte, kidovi. Ajmo ga neko! Dobre, ušao sam na mene u komu. Što sam igrao, kada sam igrao, izvinjite. OLO!
Ti si ne nuđi. Jokije, mislim da sam te pikiksao. Neću to dvojiti. Neću da opali pump. Majko mu jebem da mu jebem. Uzu sam tac, dobro je. Eh, sad možemo da igramo. Igramo je čar krvavi, brate, ne igram ga ni. Ajde, uzmite, uzit ću ja, aj. Kada me neko lepo zamoli, ja editam odmah. Tu sad smaraš, okej, ubio sam me i čemu? A dobro, jesam i. Počnem ti. Jo, a ja čekam samo nišan imam, bre. Dobra, ajde, kapiram da me pokušate odjebite, brate. Gle, ovo kida što me smara, gle ovo. Kidaro, ne smaraj mi. Jebem se usta, dođi sad ribaru, ajde. Dođi, čekaj. Jo, kako igram, čarad, jo. Gdje, šitan, šitan. Dobar im. Mi igra sam jutro skavok. E pa ja tu igram kod svaki dan kola. Ne mogu brati, ko smara, ajde. A sad uletem svakom u bok. Ne mogu ni tako da... Brate, odjebi te! E, joki, ne znam. Dosti ti vane sviba, daj. Brate, odjebite mi s tim... Čar, odmanima, krvavim, by the way. Ne mogu hitam, gledam. Šta ti meni uzimaš, dete, kad ću da imam tad da te raspiru? Evo, slušaj, evo vio, evo vio. SHITOOOOOON! Bravo, napređi se konju jedan. Hahahaha. Mi ovo zbog njega uđemo da igramo charge i on... Da, odličan aim, Boki, odličan aim. Aj, baci taj tat cigane ružne. Možeš bre, bugaru. Što smo ulazili ovdje? Pa, baš me briga što tu ulazili. Vidio ovaj nema njedi tenom što sam brati jedan drugi. Vidio ovo, brate, aj baci taj tac moment. Neću da ga bacim. Neću da ga biotujem, ne mogu da slušam. Joki, uzmi pump. Dobro, ajde. On je normalan. Sad ću. Sada bi on rekao shit. Da, uzda sam i ja pa. Mada bolje da se vatim jer charge sam veljubo charge. Ja sad naviku da držim je, znat? I pukne ti odmah.
Ja sad krenuo da držim klik, brate, na pump. A dobar, vaća se odmah, podlaktica se odmah vraća. Pocko duga je. Wow, 198! Neću da igram, bre. Ne, kakav mental uzo tats, kakav mental mali. Baba zove te tek. Pa bre, rekao si mi da uzem pump, nem si. Ba, uzim pump, nego ja zaboravio. Ne, ne, joki ne, ba. Ovo si mi odšurio. Ne mogu ga hitati, ja on fejzas. A kako? Četrne. Baci tac mentolu, mali ružni tebeli. Jebote, ali ja pogodio ga u nogicu. A jes mi Lina kad se vrati na pump, još je to duplo bolje. Za mi? Aj, vidi ga, odari! Sutra s 8 počinjem, pa se vi zajebavajte. Tako li meni kaže, sutra s 8 počinjem. Kaže se sve da sam. Alo! Evo, kaj Joki gleda. Pogledaj ovo, alo, Joki! Ja ne znam šta ti kažem, brate. Moj kill! Služio sam ga. Beži, Joki. Krekanje i očko. Sad sam opalio pre njega već. A sam je mislio. Upadam na pati žurku. Gdje je ovaj kako izašao Nemanja Bugarin? Brati moj 1HP, bilo bi glupo ga nisi ubio iskreno. Mrš Hitleru! Ulazim na parti žurku, vređenje odmah. Jebi ga. Ljubomara, šta ti kažem, joki vred. Da bledit? Ma ja pao, ne idu u podrum, ne da ja bi jedito. Laser. Četiri, trine, sad moram da idem, aj vidimo se.
boke, nešto ne ide, tad sam tad, pa normalno da ne ide. Normalno da ne ide. Ajde, ne moš tati tati s mene, ne moš. Of course, ajde igramo build fight, no. Pa je bilo jasno sišao da ti uđemo u bok, ti ne razumeš. A ti ne razumeš point ovoga. Ne mogu, brate. Vidi, vidi. Da, of course. Jasno ne. Gle, ovo kako smo. To je sad bilo, ajde reći. Ne, ništa, opet sam ti retekao kaj. Ja se grappleram i ti me pucaš dok se grapplaram. Ne, pa baš mi to čekao da sleti. Da vratim stream. Ajde, vratim. Dobre, mi se sreće da si ovo fejzo, by the way. Gle, padne ga. Haha.
Dobro, mogu se padneš još malo, mislim ono. Gle, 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 skamersku igu. Ne, mogu se daš. Pa ti imaš jedan kill. Imaš i ti. Imam, ne, dao sam ti. Ti imaš jedan kill, bukvalno. Jep. Shit. Ja sam želim da pogledam streamu kako je ovo izgledalo, vrate. Izgledalo je tako da kad se igra prvo se mi hiti i skroz dole sam te detekao kraj, to se zove Mongol detek kraj, od dole pa na gore. Ne, ne, to se ne zove Mongol, to se zove Cone Lula i Lova. Hvala mojim gledalcima na podršci i na svima što su verovali u mene. Bože me sačuvaj. Bože me sačuvaj. Bože, pomozi. Ne može više na IT-ne, Voki. Ne može više. A nije, nisam ja krenko na IT-ne, ja radim onaj buha jump što su me naučio. A jesi, ja nema, moram još da se vežba, nema za mene. Čaba, brat. Vidi, vidi. Oh yeah. Imaš igra neki kap nešto, brate, smorio sam se, ko krv. Ajde igramo boss fight, a ne turnir bar, ako neće duo. Ma mrsi. Še zgraš da samo krekaš ovako. Ne, sad ću turnir. Koliko počinje? Nemam pojma. Sad ću dredi. Ti 4 sata da krenkaš ovako. Čekaj mi, ne mogu da igram taj platform. Of course da ne mogu. Ladno, ne mogu da igram ja, a ne možeš ni ti da igraš. Pa evo, ja sam igrao, vidim, piše mi koje. Za 3 sata piše da kreće ovaj. Meni je otključio. Ja Dream Online. E, neco, ovaj Dreamhack da igraš, pa i da pričamo onda, da uložim neku nadu u tebe, ovako. Pa, sad ću joj igram, ja se redam. Daj stavi field da pravim. Feel. Da, creativity. Šta feel? Pa ti si. Pa drži. Aj. Čekaj, zovem me Nera Tips. Halo, Brezero. Nikola Kiljanović Kelja. Ovo je priča.
Ajde, koju mapu sad hoćeš da probaš? Ja ovu igram, ali nema charge. Imam na filu samo. Jel, isto neka za practice? Of course, pa nego zašto. Ulazi vamo, ti sad mora otvorim često. No, odmah kažem da neće biti charge, 100%. Nema, u ovakvim mapama, ovdje kad treba otvorim često, nikad nema charge. Nema, evo ja otvorili. Nema, pa malo pre sam ja na onoj mapi otvarao 65 čestova, brad. Evo ja sam ti se otvorio. Nema. Pa cigani, vidiš. A bilo je, jednom je bilo. Daj mi tac i vidiš. Ajde da vidimo, da vidimo, ovo ti je moja omiljena. Viš. To ustam negdje čak. Gdje si ušao, brad, ok, nemo ne vraćaj se. Gle, ideš ovamo. Gde? Ovdje ga sad gore, pa da. Ne, gore nego ovdje. Uletimo u boks. Što je ovo? Ja rekao neki veliki zombi. Realistic edit max. A što si uradio u ovom mentolu? Što si uradio? Pa ti si dirno nešto. Nisam ja ništa. Možeš da daju charge. Na, zajebam te, ja sam kliknuo, napucao sam u ono dugme. Sada sad sam resetao sve. E, bam se uz... Daj meni Draymona s botovima, daj ga malo vamo. E, imaš da biraš, već. Zašto mi daje ovo? Ja ću mogu da vas. Daj mi boksam ovog ciganina bugarskog. Ovako i Rakis pick. Op, shit. Kako mi noge su mrzile, kako ću krvavi. Dobro, ajde šta pucaš, kapiram brate da hoće me ubiti. Opet si to uradio. Šta radiš mentolu, jedan? Ali loša je mapa, bret. Loša? A što onda Mongrel igra ovo? Mongrel igra sve što ti igraš, a? Pa da. Ne igra, ajmo Mongrel igra u što zove Albanija. Sad sam teo da idem da ga prozivam, ciganin. Njumu game channel! Uđu u boksu, pa to ti. Evo ga, ušao sam. Evo ga, evo. Čekaj da provamo ovako.
nestane mi dočić. Alo. Alo. Uboga mi voj šet. Aj staj duo. Aj malo pošlaj kod igram sa ljudima. Šta? Sa ljudima malo je sad duo. Ovi komentar bude kao, ali možeš nekad da otviraš numeru loka od Mirija, da zapravo. Ja i Rachel, Rachel i Abby se kamo. Što ti ide krv iz nosa? Kom? Tebi vidi ovo. Nije na sebi, baš. Ja. Ništa nije uradio, a ne znaš što ti je kad to kažem, jer ti si šta, brate? Šta si ti?
E, mogu sad ću čekat, ček se boksom. Kako veš je, Ctrl Shift E. Jeste, evo ga, pali se. Dva se opisu imam, e, evo ga, sad se vratilo sve. Ne, lik me nabode, oh my goodness. Hvala, Ctrl Shift E, gasimo snimanje. Kako sam kao umrtvio. Jesi joj ti ovdje? Ne, nisi. Ja već znam protiv koga ću se tući sreći, samo da imam.